Gospodine Čelar, jako važna pobjeda, teška utakmica, rekli bismo, evo da čujemo i vaš komentar. Slažem se sa vama, pre svega čestitke ekipi Sinđelića, oni su do sada, kad sam ja trener, i ekipa koja je igrala i najdirektnije i najmodernije i pravili su nam dosta problema. Mi smo igrali dosta pod pritiskom, to se primetilo, želili smo da igramo sa energijom, da igramo brzo, da nam bude brz protok lopte, da stvaramo prilike, međutim, do gola to je sve bilo onako, nije bilo na nivou iz prethodnih utakmica. I ja to zaista mogu da razumem. Bitno mi je da sam vidio da postoji velika želja, da postoji energija i mi možda ovaj korak je malo kraći, ali idemo u pravcu nečega što se zove ekipa koja možda pobeđuje i da igra dobro u kontinuitetu. Još rastemo, još idemo ka tome. Mogu da kažem da sam zadovoljan pre svega rezultatom, pristupom, vrlo važna tri boda, nastavljamo u istom ritmu i kratko će nam biti, ima i sad i slava, i kratko ćemo da proslavimo ovu pobedu, već se spremamo za Zlatibor koji dolazi u sredu, naše gostovanje. Prvo poluvreme, ako tako mogu da kažem, dosta anemično, mada i čvrsta odbrana gostiju, ali ulaskom Lajkovića u drugom poluvremenu bili smo ona prava ekipa koja je dominirala. Pa, slažem se, Kostić je bonus igrač, isto kao i Viktor Golman. Uvek imamo razumevanja za njih, oni rastu u našoj ekipi, podelili smo uloge, podelili smo vreme. Vlajko kad je ušao, to je bila druga dimenzija, naravno. Mi smo, moram da priznam, konkretnije krenuli u drugom poluvremenu i onda imali smo i nekoliko šansi na posledku. Ponavljam, samo zadovoljan rezultatom. Toliko.